I onda malo ispolivate, vidiš to. To je taj rad. Tuš. Po mogućnosti da bude bežičan. Bolje radi. I kabal malo. Hoćeš nekako čuka, brate. Pičku materiju. Ispolio mi telefon. Ti mater. Kad ste time završili, onda možete kontno da kupite i da povežete na tastaturu. I onda će da radi. To je bilo to, ljudi, pozdrav. Zato daj